A sad je vreme da se malo igrate. Igraćete igru koja se zove razlomko. Kao što i zapažate, igra se sa dva igrača, a može i u dve ekipe. Ekipe kreću sa starta, odgovaraju na izmenično, na 7 pitanja. A pravila igre su sledeća. Podelite se u dve ekipe ako želite ekipno da se igrate. Dajte naziv svome timu. Izaberite vođu tima. Izaberite igrača koji će odgovarati na postavljeno pitanje. Posle svakog pitanja i datog odgovora možete promeniti igrača koji odgovara na pitanje. Tokom igre potrebna je tišina za razmišljanje. Izaberite sudiju koji će da zapisuje bodove i prati regularnost i tok igre. Igra se zove razlomko jer je potrebno da učite da li su dati razlomci jednaki ili ne. Za razmišljanje imate 15 sekundi. Odgovara se sa da, odnosno ne. Ko da netačan odgovor, ide dalje, ali ne dobija bodove. Pobednik je onaj igrač, odnosno ekipa, koji ima najviše bodova, a mogu biti i oba igrača, odnosno ekipe pobednici, ako imaju isti rezultat. Poštujte pravila igre i jedni druge. Srećno! Igru počinjemo sa starta. Na startu se nalaze rozi razlomko kao i plavi razlomko. Igru će započeti rozi razlomko. Prvo pitanje za rozog razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 1/5 i 2/10? Razmislite. Za odgovor imate dovoljno vremena. 15 sekundi za razmišljanje. Naravno, bez došaptavanja. Odgovor je da. 1/5 i 2/10 su jednaki razlomci. Sudija će ekipi rozeg razlomka dodeliti jedan bod ukoliko su dali tačan odgovor. Ukoliko nisu, ostaju bez bodova, ali imaju pravo da idu na sledeće pitanje. Do tada, na prvo pitanje odgovara plavi razlomko. Pitanje glasi: da li su jednaki razlomci 1/2 i 4/8? Razmislite. Za razmišljanje imate dovoljno vremena 15 sekundi. Nadam se da vam ovaj zadatak nije bio tako težak. Odgovor je da. 1/2 i 4/8 su jednaki razlomci. Sudija će i ekipi plavog razlomka dodeliti jedan bod ukoliko su dali tačan odgovor. Odnosno, ukoliko nisu, ostaju bez bodova, ali imaju pravo na sledeće pitanje. Idemo sa drugim pitanjem za rozeg razlomka. Pitanje glasi: da li su jednaki razlomci 1/2 i 2/4? Razmislite. Tačan odgovor je da.
Jedna polovina i dve četvrtine su jednaki razlomci. Ukoliko ste tačno odgovorili, sudija će vam zabeležiti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova, ali imate pravo da idete na sledeće pitanje u sledećem krugu. Na drugo pitanje odgovara plavi razlomko. Pitanje glasi: da li su jednaki razlomci jedna trećina i dve šestine? Razmislite. Tačan odgovor je da. Ovo su jednaki razlomci, jedna trećina i dve šestine. Ukoliko ste tačno odgovorili, sudija će zabeležiti jedan bod za ekipu, odnosno igrača plavog razlomka. Idemo na treće pitanje. Naravno, ukoliko nisu, ostaju bez bodova, ali idu dalje. Treće pitanje za rodak razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 3 devetine i 1 trećina? Verujem da ste niste mnogo pomučili. A tačan odgovor je da. Ovo su jednaki razlomci, 3 devetine jednako je 1 trećina. Ukoliko ste dali tačan odgovor, sudija će vam zabeležiti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovaj zadatak, ali idete dalje. Treće pitanje za plavog razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 5 desetina i 1 polovina? Nadam se da ste razmislili. Odgovor glasi: razlomci 5 desetina i 1 polovina su jednaki razlomci. Odgovor je dakle da. Ako ste odgovorili sa da, sudija će vam zabeležiti jedan bod. Ukoliko ste dali netočan odgovor, ostajete bez bodova za ovaj treći zadatak, ali imate pravo da nastavite igru dalje. Idemo na četvrto pitanje za rodak razlomka. Pitanje glasi: da li su jednaki razlomci jedna polovina i dve šestine? Razmislite. Tačan odgovor je ne. Razlomci jedna polovina i dve šestine nisu jednaki. Ukoliko ste tačno odgovorili, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovaj četvrti zadatak, ali imate pravo da nastavite igru dalje. Četvrto pitanje za plavog razlomka.
glasi: da li su jednaki razlomci 2/4 i 4/8? Nadam se da ste razmislili. Odgovor glasi: da, ovo su jednaki razlomci 2/4 i 4/8. Ako ste tačno odgovorili, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovaj zadatak, ali imate pravo da nastavite igru dalje. Idemo na peto pitanje za rozeg razlomka. Pitanje glasi: da li su jednaki razlomci 6/9 i 2/3? Nadam se da ste razmislili, da nije bilo tako teško. Tačan odgovor na ovaj peti zadatak, odnosno peto pitanje, jeste da razlomci 6/9 i 2/3 su jednaki. Ukoliko ste dali tačan odgovor, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovo peto pitanje, ali imate pravo da nastavite igru dalje. A sada, peto pitanje za plavog razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 2/3 i 3/6? Tačan odgovor je ne. Razlomci 2/3 i 3/6 nisu jednaki. Ukoliko ste tačno odgovorili, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovo peto pitanje, ali imate pravo da nastavite igru dalje. Nadam se da se niste umorili i stigli smo do pretposlednog pitanja, šestog pitanja. Rozi razlomko, verujem da je spreman. Šesto pitanje za rozeg razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 1/6 i 3/9? Razmislite. Tačan odgovor glasi: ne, razlomci 1/6 i 3/9 nisu jednaki razlomci. Ukoliko ste tačno odgovorili, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovo šesto pitanje, ali imate pravo da učestvujete do kraja i na poslednje sedmo pitanje. A sada, siguran sam da se plavi razlomko pripremio, šesto pitanje za plavog razlomka glasi: da li su jednaki razlomci
5 osmina i 3 četvrtine. Razmislite. Tačan odgovor na ovo pretposlednje pitanje za pravo plavogram zlomka glasi: ne. Razlomci 5 osmina i 3 četvrtine nisu jednaki. Ako ste tačno odgovorili, sudija će vam dodeliti jedan bod. Ukoliko niste, ostajete bez bodova za ovo šesto pitanje, ali imate pravo da se borite do kraja. I stigli smo do poslednjeg, sedmog pitanja. Nadam se da su svi takmičari spremni. Sedmo pitanje za rozek razlomka glasi: da li su jednaki razlomci 2 polovine i 4 desetine? Razmislite. Tačan odgovor glasi: razlomci 2 polovine i 4 desetine nisu jednaki. Ako ste tačno odgovorili na ovo pitanje, sudija će vam ubeležiti jedan bod. I stigli smo do poslednjeg pitanja iza plavog razlomka, a poslednje, sedmo pitanje glasi: da li su jednaki razlomci 4 četvrtine i 3 sedmine? Verujem da ste i na ovo pitanje znali odgovor, da se niste umorili. Tačan odgovor na ovo pitanje jeste ne. Razlomci 4 četvrtine i 3 sedmine nisu jednaki razlomci. Stigli smo do kraja naše igre. Sada sudija ima glavni zadatak da sabere bodove za obe ekipe, odnosno oba takmičara. I kao i na kraju svake igre, sledi proglašenje pobednika. Nadam se da vam ova igra nije bila tako teška, da je bila zanimljiva i da vas je ujedno i zabavila i da ste se dobro družili.